Paulina, koliko je Dara bliska vama? Ajmo sa tim da počnemo. Koliko vam je ova uloga bliska vama privatno? Koliko ste utkali sebe? Uvek kažem da glumac kada dobije ulogu želi da utka da je oboji svojim nekim bojama, šarmom i sl. Koliko je vama ovo bilo blisko? Pa mogu da kažem, mi je bilo vrlo blisko. Jer u proteklih godina sam ja prilično vežbala Daru. Mislim da sam je dobro navežbala. Da je Dara i pre svega glavni osnov vaspitanja dece jeste ljubav i disciplina. To je ono što ja, kako se ja ponašam prema svojoj deci i to je ono što sam ja dala i Dari kao njenu osobinu. Ona je neko ko se brine, ona je neko ko rešava, ona je neko ko je prijatelj i ljubav svoga muža. Sve to pod velom, naravno, ljubavi. Tako da, nadam se da sam je opravdala, meni je ona jako bliska, nadam se da će biti bliska i gledaocima, što je najvažnije. Negde u ranijem intervju, ako se ne varam, rekli ste da se najviše plašite kritike vašeg sina. Pa da li je to ostalo i dalje ili sada se još neko pridodao tim kritikama? Dobro, to je naravno šaljivo, ne znam, naravno da mi je najvažnije šta će mi reći porodica. Naravno i mama, i muž, i ćerka, i sin. Nekako oni su mi najbliži i oni su prvi koji mi kažu. I oni će uvek biti iskreni. Neće mi govoriti nešto zato da bi mi nešto lepo rekli. Već će me uvek podržati s jedne strane, s druge strane će mi reći ako nešto nije im se dopalo. Koliko je, upravo to kada govorimo o porodici, koliko je danas, s obzirom na to da ste mama, odnosno roditelji, vi i vaš suprug, teško podizati decu? Svako vreme donosi svoje breme, što se kaže, i donosi svoje pečat, ali koliko je danas teško? Danas je izuzetno teško. Iz više razloga, ne znam koliko imate vremena, koliko mogu da vam, o tome mogu da vam govorim stvarno jako, jako dugo i puno. Ovo vreme gotovo da nema nikakve više veze sa onim vremenom u kome smo mi odrastali. Ja se trudim da moju decu učim pravim vrednostima, da ih učim da budu pošteni, da ne kradu, da ne lažu, da ne varaju, da budu dobri prijatelji. Ono što nam sada mrsi konce, kao roditeljima, u velikoj meri su društvene mreže, da Instagram, gde su deca očarana brojem lajkova koje će dobiti, TikToka također, gde su spremni na razne stvari da rade, samo da bi bili uslovno rečeno voljeni. Nažalost, roditelji danas izgleda nemaju dovoljno vremena za svoju decu, na neki način podrazumevaju da će deca sama da se odgaje, da je dovoljno što su oni tu, da su deca kao tu nešto petljaju telefone, ali kao tu su. Međutim, to je sve veoma varljivo i nije baš tako. Sa decom treba mnogo razgovarati, treba ih mnogo grliti, ljubiti, treba ih i izgrditi, treba im reći kada nešto nije dobro, treba i zahtevati od njih neke stvari, treba im zadavati zadatke, treba ih uključivati u dnevne poslove porodice. Znači, ne prezaštićivati ih, a opet s druge strane veoma ih mnogo voleti, slušati, razgovarati sa njim. Da li kontrolišete sve? U smislu telefona to? Da, apsolutno. Da, ja sam to na neki način smatrala da treba da se u velikoj meri skloni. Međutim, zbog korone telefon mora sada da bude prisutan zbog časova Zooma, Classrooma i tako dalje. Međutim, trudim se da to zaista bude minimalno. Jer uglavnom oni nisu, zapravo je poenta u tome da oni nisu dovoljno zreli za to što im se nudi, za taj izazov. Te oni nasedaju i postaju navučeni bukvalno kao narkomani. Bojim se da roditelji kad to primete da je već kasno, ali već je dovoljna mera oduzimanja, ne kao vid kazne, nego kao vid toga da oni nisu za to, jednostavno nisu tome dorasli. To ne treba da imaju uopšte. Uporedo sa kamionđijama radili ste, mislim da je uporedo, radili ste i Tomu. Tu igrate Ljiljanu, veliku ljubav Tome Zdravkovića. Barem ono što smo imali okvirno da vidimo. Pretpostavljam da je i to bio izazov radeći taj projekat. Jeste veliki izazov. Ne bih otkrivala scenariju, to je malo tako, vidjet ću tu ostalom da vam ne otkrivam ko je Ljiljana. Izuzetno mi je bilo zadovoljstvo da radim uopšte na tom filmu i da učestvujem u jednom projektu koji režira Dragan Bjelogrlić.
zbog toga, jer je on zaista čovek koji se zna sve aspekte filma. I kao glumac, i kao reditelj, i kao producent, i to je bilo izuzetno zadovoljstvo. Zaista velika sloboda, veliko poverenje reditelja, a opet s druge strane uvek pomoć u trenutku kada je baš to potrebno. Tako da mi je bilo izuzetno zadovoljstvo da radim oba ova projekta letos. Uživala sam u jednom i u drugom i drago mi je da su oba projekta ono što je nas vraća na prave vrednosti i na neka, da tako kažem, fabrička podešavanja. To je neko vreme koje je donosilo puno ljubavi, bohemskog života. Kroz pesme Tome Zrakovića, ali i Silvane Armenulić, bilo je dosta tuge, dosta boli. Kada bi mogli da živite u tom periodu, šta bi vam najviše odgovaralo iz tog perioda? Ajde, imali ste prilike da se vratite, makar kroz te kostime, kroz scenarije, sve da se vratite u taj period. Šta bi... Ja sam živela u tom periodu, u ovom koji igramo, jer sam ja u 90. godini, da sam tada imala 15 godina i vrlo dobro se sećam tog vremena. Šta znam, te 80. nam sada izgledaju kao neke idilične godine. Ja ih se tada sećam kao vremena gde smo svi nekako bili jednaki. Svi smo imali u školi iste patike, svi smo bili relativno isto obučeni, bili smo pioniri. Imali smo zaista to, dosta se negovalo drugarstvo, pravo drugarstvo, da nekome pomogneš, da daš, da mu ne učiniš loše, to da kažem bratstvo i jedinstvo, ali ne u tom političkom smislu, već u ljudskom smislu. To je ono što meni danas nedostaje. Generalno smo se pretvorili kao neke robote, kao neke lutkice kojima neko drugi upravlja, kao da smo otrovani, svi smo kao nekako otrovani ne ljubavlju, neki mrak se spustio, zato su potrebni ovakvi projekti da nas makar kroz to stvaralaštvo filmsko, odnosno u ovom slučaju serija i film, da nas vrati na to što treba da budemo, a to je ljudi, da budemo jedni prema drugima, da sebe ponovo doživimo kao, ne mogu da kažem bratstvo jedinstvo, jer to više ne može, ali da sebe doživimo kao bližnjeg.